nas ponovo u studiju. Otvaramo prvu temu jutra kao što smo i najavili. Moći ćete za nekoliko minuta i vi da komentarišete. A sa nama u studiju Dragica Pavlović, načelnica odeljenja turističke inspekcije u Nišu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Nadamo se da nije bilo puno posla za turističke inspektore ove godine, ove sezone, mada još nije gotova. Pa, moram da priznam, turistička inspekcija ima mali broj inspektora i mi uglavnom čitave godine imamo dosta posla, zato što je turizam sad postoje jedna, kako bih ja rekla, najozbiljnija privredna grana. Mnogo ljudi putuje, na moje ovako lično i profesionalno zadovoljstvo, zaista sve više ljudi putuje u različitim vidovima turizma. Mislim, ne samo ovo letovanja, nego imamo znači i ekskurzije, i zimovanja, i banjski turizam, tu lokalni u Srbiji i tako dalje. Mnogo vidova turizma. Da, i to je svakako dobra vest, da smo se odvažili i da imamo novca da putujemo uopšte. Ako ne do Grčke, ako ne do neke evropske metropole, onda u okruženju. Pa, baš smo to konstatovali, Tanja i ja jutros, da ove godine nikad čini se, a nikad, nije bilo toliko sadržaja minulih godina. I u banjama su organizovala neka kulturna leta, i u malom varošicama, čak i one varošice i gradići na jugu Srbije našli su neki način da organizuju neku lokalnu manifestaciju, promovišu neki lokalni brend, što je ponovo neki vid turizma. A da ne govorimo o velikim gradovima i velikim centrima gde je bilo mase naroda i sve je to turizam. Tako je, tako je. Ja sam bila na mnogim tim lokalnim manifestacijama i stvarno sam prijatno iznenađena. Evo recimo, uzet ću konkretno opštinu Svrljig, oni su imali u kratkom periodu dve odlične manifestacije, Belmužijadu u Svrljigu i u Lukovu su imali jednu jako lepu manifestaciju. Janijada se zove. Janijada, jeste, Kanarinac. I to su datumi, nedelja za nedeljom, mnogo ljudi, hiljade i hiljade ljudi, tako da stvarno, eto, to je jedan od primjera. Naravno, toga ima i u drugim mestima, u drugim opštinama, ali eto, znači, ljudi hoće da dođu, ima mogućnosti ipak svako od nas da na nekoj kraćoj relaciji otputuje, da odvede porodicu, decu, da vidi nešto novo. Evo, da kažem, Niš ozbiljno računa na turizam, pre 10 godina mi jedva da smo imali jedan ili, ajde, neka smo imali 5 hotela. Danas je situacija u Nišu mnogo drugačija i preduzetnici su prepoznali turizam kao ozbiljnu privrednu granu i te manifestacije. Danas imamo, ja ne znam, ali sigurno imamo 30, ako ne i 50, što prenoćišta, što hotela. Više od toga. Ja se uvek šalim, kažem, sad u svakoj ulici imamo prenoćište ili hostel ili nešto slično. Apropo onog što ja kažem, mali broj inspektora, upravo to je naš problem. Mi zaista ne stižemo u toku godine da obiđemo sve objekte. Znači, iako smo mi zatrpani poslom, nadam se bit će još više posla za našu inspekciju, odnosno više će ljudi raditi i svi će se zaposliti u krajnjoj liniji, makar članove porodice i komšije rođaka će svaka od tih radnji zaposliti i to je velika stvar za naš grad. Dobro, sada su sve to novi objekti, pretpostavljam, i neće imati mnogo posla za turističku inspekciju da interveniše, budući da je reč o novom, budući da smo dobili konkurenciju. Ne samo to, ja moram i da pohvalim naše građane da oni redovno, svakog dana dođe bar nekoliko ljudi da se interesuju za uslove koji su neophodni za otvaranje novih objekata. Bilo da je u pitanju smeštaj, bilo da su u pitanju objekti za ishranu i piće, tako da moram da pohvalim, to su uglavnom sve mlađi ljudi, verovatno roditelji malo pomognu, bake, deke, familije i tako dalje. Ali sad i ovih raznih programa za početničke biznise, zaista je to mnogo dostupnije danas i lakše pokrenuti. I dođu tim, uglavnom mladi ljudi interesuju se, mi im damo potrebne propise, tako da je sad situacija mnogo bolja u tom delu tog preventivnog rada, što bi se rekli. E, sjajno. Hajmo na kratko samo da čujemo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Već kad ste o turizmu, htela bih samo nešto da kažem, ovde je jedna gledateljka, skoro sam imala gosti iz inostranstva pa sam pokušala da ih odvedem na Kamenički vis. Ono je stvarno da nema nigde putokaza, trava je toliko usput da smo morali da prelazimo punu liniju da bi izbjegli da ne ogrebemo kola. Jedva smo našli onaj motel ili već kafana koja je puna muva. I toliko je nečisto, ne samo u kafani, od same Kamenice do gore, nigde putokaza. Je bilo mogućnosti da je bio vedar dan da se popnete i pogledate onim dvogledom grad Niš, onu panoramu?
Jeste, bilo je to, ali doći dotle je nepoznanica. Mm-hmm. Zalutali smo prema onim kamp kućicama i ono stravično izgleda uraslo u travu. E sad mi živo zanima, kako su reagovali vaši gosti kada su sve to vidjeli? Pretpostavljam, nije vam bilo prijatno, kao što ni meni nije prijatno kada vodim turiste negde, pa obično kada prolazim pored neke deponije, nekog gruga, ja ih zapričavam, što se kaže. Ništa, kažu da je ovo kraj sveta. Kraj mm-hmm. sveta. Znaju da postoji turizam i u Nišu i u Srednjoj Evropi, ali ovo je stvarno kraj. Odakle su bili gosti? Zašto? Gosti su bili iz Amerike, iz Bosne, da sam vodila u kompleks Medijanu, parking onaj kod elektronske zarasto u korovi. To nismo, što kaže, da li ovo radi? Pa valjda reko radi, sad ćemo da vidimo. Mm-hmm. Da bi trebalo da postoji bar nekakva obaveštenja čim se skrene za čegar, i slikovno i putokazno, da postoji kamenički vis koji je prelep, zimi je prelep jer padne sneg pa se ne vidi đubre. Da. Hvala vam puno što ste nam ovo sve ispričali. Ovo je svakako jedna poruka i za opštinu Pantelej i za turističku organizaciju Niša. Dakle, šta turistička je? Turistička signalizacija nedostaje. Da. Turistička signalizacija i možda ono pored puta rastinje koje je zatvorilo puta se malo raščisti. Sad je lepo vreme. Kad će ići ljudi ako neće sada? Tako je. Ubi me u pojam ovo, kaže, gosti iz Amerike, gosti iz Bosne, ma koji da su gosti, ali ova situacija nekako ostavlja gorčinu. Pa dobro, eto, prilike da pozovete ljude koji se bave ovim poslovima. Da. I stvarno je ono, sada Medijana potpuno dobila drugačiji izgled i napravljena i kućica i taj prilaz. I imamo sa desne strane u pravcu banje ogroman parking bivše elektronske industrije. Ajmo malo da ga uredimo, da ga sredimo. To je najmanje što možemo učinimo, a nešto je, zafarbamo malo, napravimo neka mesta, malo uredimo to. Eto, upravo da ne bi bilo ovakvih utisaka. S jedne strane imamo predivnu carsku mm-hmm. palatu, imamo sada jedan pokriven prostor, nešto što je lepo, a s druge strane imamo ponovo ono, kraj sveta. Da, dobro. Baš to. 415-0703 je broj u studiju Zone Plus. Govorimo o turizmu i u Nišu, ali i generalno o turističkoj sezoni i o komentarima građana, gledalaca na putovanja, bilo do Grčke, Crne Gore, Bugarske, koje gde je išao. Imamo još nekoga na vezi, dobro jutro. Izvolite, slušamo vas. Dobro jutro, ja sam se malo pre javila i zahvaljujem, samo da vam... Samo slušajte nas preko telefonske slušalice. Samo da vam kažem... Kažite. Slušam vas, hvala vam puno što ste mi dozvolili, ja sam Remza Lalović. E? Znači, draga Remza Lalović. Obišla pola sveta i videla šta draga znači. Draga Remza, kakvo zadovoljstvo. Da postoji neki kombi negde sa atraktivnim nazivom za izletišta. E, tako. To bi tako, hvala vam puno. Hvala vama, hvala draga vam Remza. Puno, da. Pa je bilo je reči u turističkoj organizaciji da će biti onog autobusa Otvoreni. Double Decker, autobus, da. I trebalo je, koliko se sećam, da to bude ovog leta, međutim nešto se ipak tu izjalovilo, pa se to nije desilo na kraju, ali zamislite da imamo tako nešto što će obilaziti. Pa Remza je u pravu, možda je autobus prevelik, ali eto, bar da smo imali neki minibus za početak, da krenemo sa nekom kružnom linijom turističkom. I da, isto sam razmišljao sada. Sada imamo bukvalo od Margera pešačku stazu do tvrđave i to je fenomenalna stvar. Kao na zapadu, štapić, zastavica i turista ima. I da imamo kroz centar Niša neku, hajde da kažemo, neku vodičku službu, da imamo neki putokaze, neku turističku signalizaciju, tako rekao ste, koja bi nas vodila do tvrđave. Pa dobro, evo. Mnogo tih fora ima, ne treba otkrivamo Ameriku, toplu vodu, postoji to već. Tako, imamo i ljude u gradu koji mogu to da reše, i opštine, i gradsku upravu, i turističku organizaciju, pa da se svi malo angažujemo. A i taj most otvara stvarno velike mogućnosti, on je tvrđavski sada zatvoren ispred Stambol kapije, velike mogućnosti koje bi mogle da donesu neke nove sadržaje gradu, tipa ulični svirač, meni to idealno mesto za takav vid zabave.
što da ne. Tako je. Jeste, da. Pa bit će, koliko se sećam, i najavili su iz opštine Medijana da će taj most sada koristiti za mnogo što šta. Upravo i za tako te neke izložbe i možda i neke prodajne objekte. Biće one razmene knjiga tu negde na početku mosta na keju Kolosrpskih sestara. Tako da biće, pretpostavljam, to iskorišćeno više za te neke takve sadržaje zabavne. Ali u svakom slučaju može malo da se pojača ta turistička signalizacija. Mislim da to nije ni skupo mnogo, a eto, pomoći će ljudima, pre svega da ne lutaju. Više para potrošeno na hotele, je li tako, nego na te. Kad već imamo hotele, za svakog po nešto, onda bi mogli ovo da napravimo. Tako. Niš je ove godine, prokomentarišemo to iz vašeg ugla, zaista je imao veliki broj turista. Lepo je bilo, konstatovali smo Tanja i ja, biti u gradu u vreme Nišvila, pa i za filmske suste, ali čini se, tokom čitave godine bilo je turista. Šta kažete vi na sve to? Pa, kod kontrole koje smo mi radili, uglavnom su Bugari bili naši vodeći gosti. Ako izuzmemo festivale, redovni posetioci svakog vikenda su grupe iz Bugarske. I to ne samo ovde, ova zapadna Bugarska, znači Sofija i okolina, nego imali smo čak i ljude iz tamo onih crnomorskih gradova, mesta, razna njihova udruženja penzionera autobusom ili studenti ili tako đaci, sredovečni ljudi, razne su bile kategorije ljudi, a pogotovo individualni turisti. Znači, to su čitave porodice koje dođu petkom i ostanu tu do ponedeljka. I ovo je za njih sada fina destinacija, imaju mnogo mogućnosti za obilaske, nisu im skupe naše usluge u restoranima i hotelima. Odgovara im naša kuhinja i naravno famozno pušenje u restoranima, dobra muzika, dobar roštilj. Znači, ipak je to jedan specifičan proizvod turistički koji je Niš napravio. A naročito bih pohvalila i veliki broj turista u Pirotu, u Dimitrovgradu, pa onda u Zaječaru. Tu takođe dolaze Bugari i Rumuni. Jeste to promenilo po pitanju turizma? Jeste. Pa da vam ne pričam za Kladovo, za Tekiju, za ta mesta tamo. Mene Kladovo oduševilo. Ja sam imao neku svadbu pre, ne svadbu, rođak je pre meseci i po dana, nisam mogao da prepoznam Kladovo, čak i sa gledalcima, pa to izgleda kao jedna evropska varošica, mnogo, mnogo cveća, popločana kamenjem, onaj hotel koji je sada renovira na Dunavu, kej, pristanište, a evropska varošica, čisto sve blista, pošteno rečeno. Je došla neka nova uprava, od skora novi gradonačelnik, nova uprava, i oni su stvarno mnogo uradili. Ja često sam prisutna, pošto mi pokrivamo celu teritoriju Srbije, i imam odličnu saradnju sa predsednikom opštine u Kladovu i njegovim saradnicima, izvanredni su, jako mnogo rade. Ono što je zanimljivo, toliko je njihova ponuda turistička dobra, da čak ljudi iz Rumunije dođu i organizuju svadbene i druga veselja. Zato što im se dopada naša muzika, naša hrana, jako im je taj ambijent lep, zato što ipak stoji okolnost da oni sa druge strane Dunava nisu mnogo razvijeli turizam u prethodnim decenijima. Još uvijek oni nisu na tom turističkom nivou, zato što je dugo zabranjeno bilo izgradnja objekata turističkih na obali Dunava zbog bezbednosnih razloga u vreme komunizma, i sad tu postoji taj jedan prazan hod. Još uvek oni nisu uspeli da dođu do nivoa na kome smo mi. Ali, i kažem, tamo viđemo porodice koje dođu na riblju čorbu u Tekiju ili u Kladovo, ili, mislim, zaista, da ne pričamo o Donjem Milanovcu, o tim svim ponudama. Evo, oni su razvili ovo male brodiće, turističke obilaske, šetnje gradom, obilazak, oni su napravili turistički proizvod, obilazak hidroelektrane. Imaju turističke grupe koje samo obilaze hidroelektranu i veliko interesovanje. Tako da, kažem, svaka regija ima svoju priču. Specifičnost. Samo to treba iskoristiti. Ako već nešto imaš, daj, potrudi se da to lepo upakuješ onako turističko-marketinški i koristi ga. Tako, evo, Golubac je obnovljen. To je jako zanimljiva destinacija jer je poljsko svetilište, kao što je naš ostrog, je u stvari taj Golubački grad. Boga mi, sad smo izneli masu podataka koji, pretpostavljam, svima koji nas gledaju, mogu da budu inicijalna kapisla da se već narednog vikenda ili septembar i oktobar, oni su divni. I bit će onog Miholjskog leta o kojem smo pričali. Ne znamo prognozu, ali pretpostavljamo, Tanja i ja, od jutros. Dakle, da, i Golubac, i Donji Milanovac, i tek i putovanje brodom kroz Đerdapski kazan. Tako je. Ono, to treba doživeti, kada ključa voda, to je... Lepenski vir, znači imamo muzejske postavke zanimljive. Onda taj nacionalni park Đerdap ima mnogo zanimljivih
predela, turistički obrađenih proizvoda. I sad bismo taj njene što pitali pre izvesnog vremena, neko nam se požalio da je, hajde kažemo, cena pokloničkog putovanja bila neadekvatna pruženoj usluzi. Šta vi znate o tome? Hajde, ne ulazimo u detalje, ta poklonička putovanja, obilasci manastira, dalje to Ostrog, da su to neki drugi manastiri u Srbiji, jeste nešto što ima, ima ljudi, naroda koji voli to. Tako je. Je bilo pritužbe i kod vas na tu adresu? Ja bih prvo rekla da mi u Srbiji imamo jednu turističku agenciju koja se zove Dobročinstvo i koja ima sedište u Beogradu i koja je od Srpske pravoslavne crkve praktično formirana da bi se bavila pokloničkim turizmom. Sve ovo drugo što viđemo, ove zalepljene oglase na raznim banderama, na haustorima, to su sve ovaj, fizička lica, građani koji privatno to organizuju. Ja nisam za to da preporučimo ljudima da se opredeljuju za takva putovanja. A vrlo često se mogu naći takvi oglasi. Ja sam zato mišljenja da bi svaka eparhija mogla da napravi svoju malu agenciju ili da naprave filijalu Dobročinstva. Pa ja mislim, Niška eparhija jeste velika, ona pokriva dobar deo Kruševca i Leskovac. Tako je. Zaista ima tu bi mnogo mogla vernika i ja sam sigurna da bismo svi mi rado putovali. I radi, rađe bi bilo. Ja ne znam šta crkva kaže na to, šta kaže Niška eparhija, ajde kada dođu pritužbe, da nisu ispoštovane sve stavke, ono što se dogovorilo oko tih pokloničkih putovanja. Ali zaista, ne znam da li ste razgovarali sa njim i predložili im turističku agenciju, što da ne? Pa da, pogotovo što naša crkva ima izvanredne kadrove, tamo ima mnogo mladih, obrazovanih ljudi koji bi mogli da pored ostalih poslova obavljaju i te poslove u agenciji, tako da mislim da nije problem. Oni imaju i tehničke mogućnosti i vrlo su dobro opremljeni, tako da mislim da bi mogli veoma ozbiljno da rade svoj posao i na taj način bi pre svega zaštitili svoje vernike, u konačnom sve nas građane, a i to je i prilika malo da ovaj, decu iz osnovnih i srednjih škola koje pohađaju veronauku, da i oni na jedan ozbiljan način sa crkvom obiđu sve te svetinje, da im se malo približe. To je kulturno blago, na kraju krajeva i za one koji su recimo ateisti, koji možda ne gledaju tako stvari, to je kulturno blago Srbiji, to poštuju svi. I opšta kultura. Opšta kultura, jasna stvar. Da, ali posebno mislim da ta kategorija dece je ovaj, nešto na čemu najviše treba raditi, da njima kroz eto, te crkvene aktivnosti približimo, jer oni veoma ovaj, sa distancom su u odnosu na bilo koju nauku koju proučavaju, pa verovatno i u odnosu na veronauku, a ovde bi imali praktičan pogled i ovaj konkretni iskustvo gde bi lakše zapamtili mnoge termine, usvojili i približili bi im tu materiju. E, ajmo da budemo iskreni, 7. i 8. razred, mi smo imali ekskurzije, rastao, to je bio komunizam, ono što imali smo ekskurzije do manastira Ravanica i čitava priča, Sopoćani, da, znači da. Nije baš bilo da je bilo zabranjeno, evo, moje iskustvo, 7. i 8. razred, to je bilo, valjda, 81. i 82. ne mogu se setim tačno koja godina. Da, ja sam ovde mislila na lokalni, što bi se rekao, verski turizam, da obiđemo, većina građana ovde nije obišla mnoge divne manastire i crkve u neposrednoj blizini, na teritoriji našeg grada, našeg okruga i u okolini, to je isto prilika da crkva na taj način ozbiljnije raščisti taj teren na kome se pojavljaju mnogi ljudi koji pokušavaju da zarade. Među vernicima ima dosta i starih i bolesnih ljudi koji nisu mnogo ovaj, spremni da niti razmišljaju. Niti su finansijski imućni. Da istražuju. Da. Zadnju paru daje, pa ajmo uzmu, ajmo učari na njemu. A kažite nam šta su bile primedbe konkretno? U vezi sa putovanjima ovog leta. Ne, u vezi sa ovim putovanjima. Pokloničkim. Pa upravo to, da, im je da su nekome tamo na ulici dali novac u kafiću i tako dalje, pa ih on nije odveo tamo gde im je bilo obećano i tako sličnih. Uvijek je to tako, sećate se... Umesto da ostanemo 2 sata kako nam je obećano, mi smo samo stigli, istovarene sestrovstva, niti je bilo sad, za pola sata idemo nazad, kasnimo, nije bilo mesta na Ostrogu za spavanje i tako dalje. U principu, uvijek je to tako ako dajete novac nekom u kafiću i na ulici. I mene prosto iznenađuje da se ljudi odlučuju da putuju sa nekim za koga vide da nema agenciju, da se ne bavi tim profesionalno, ja lično stvarno, bilo bi mi vrlo rizično da tako putujem. Pa čim vam zakazuju u kafiću poslovni sastanak, valjda vam je jasno koliko je ozbiljen. Prilikom, dalje je bio početak 2000, krenemo na Ostrog, preko, ajde, nije bitno,
čoveka posrednik i krenemo autobusom, pun autobus putnika i kruševačke tablice su bile tog autobusa i nema svetla. I ovaj kaže, vozač, samo vozi na kratkim svetlima. I sad ljudi počeli da se bune o čemu se radi, kako je, šta je, sve to. A on kaže, ništa se ne brinite, idemo na Ostrog. Nikad nijedan autobus koji je krenuo na Ostrog, nije mu se desilo ništa strašno. Moraju ljudi gledaju, ono mrak čovek, vidim se teško vozi, more stani, popravljaj ta svetla neka. On kaže, imali ste sreće i kočnice mi nešto nisu bile ispravne. Hvala Bogu, stigo smo, posle je popravio tamo u Nikšiću taj autobus, pa smo se vratili. Jeste ono, ispade na kraju svako ko je krenuo na Ostrog i vrati se autobusom i nikad niko nije stradao iznad onih serpentina, ali je krajnje neozbiljno bilo tada, znaju koji su bili sa mnom u tom autobusu, boga mi, od samog Niša do, ja ne znam, do Ostroga bilo je frke. I jedva, to je neozbiljno i neprofesionalno. Slažem se, evo ja zato kažem, evo predlog da dobročinstvo napravi svoje filijale u svim eparhijama ili da svaka eparhija napravi svoju pokloničku agenciju. Tu nisu veliki troškovi, to je sad jednostavno otvoriti i mislim da ne bi bilo nikakvih problema da oni to legalno rade, a i da zaštite, znači, vernike, odnosno građane, decu, potencijalne putnike, sve nas u konačnom. I ja bih se radovala da sledećeg leta imamo takvu agenciju u Nišu. Upravo je tako. Eto, možda nas neko čuje i usvoji ovaj predlog. I postoji stranci i ljudi iz drugih zemalja i drugih religija koji bi došli da vide naše te verske spomenike. Znači, ima interesovanja, verski turizam je ključni vodeći vid turizma u svetskim okvirima. A mi imamo toliko toga da ponudimo u toj oblasti. Da. Baš tako. Dobro, idemo dalje. 415 0703 je broj u studiju Zone Plus. Ukoliko želite da se uključite u razgovor, izvolite i javite se. Pričamo o turističkoj sezoni, evo i nekim idejama možda za sledeću turističku sezonu, a sada sumiramo negde ovu, mada ona još nije završena, je li tako? Šta kažu vaši podaci kada je reč o putovanjima u inostranstvo, pre svega Grčka, čini mi se da je ove godine bila najpopularnija, kao i ranijih godina, Bugarska, Crna Gora. Ima li žalbi i zbog čega su se one javljale? Kao i svake godine, Grčka je destinacija broj 1 u Južnoj Srbiji. Zapravo i sve prijave, sve pritužbe građana su uvek i vezane za Grčku. Mi zaista nemamo prijave, recimo to vezano za Bugarsku, nikada nismo imali. Vrlo retko imamo neku prijavu za Crnu Goru, tako da sve naše aktivnosti su i ovog leta bile usmerene ka aranžmanima u Grčkoj. Pritužbe građana su uglavnom standardne prirode, nije bilo nikakvih velikih problema, niko nije ostao bez prevoza, bez smeštaja, bez ishrane i tako dalje. To su, što bi se reklo, neki sitni nedostaci u smislu neuređenosti smeštaja u kome su boravili ljudi, u smislu udaljenosti od plaže, buke. Nije to ono što je pisalo, je li tako? U programu, da. Nije bilo dovoljno inventara, opreme, nije bilo dovoljno posuđa. Bio slab Wi-Fi, na to su se žalili. Nije bilo kablovske naših programa. Da, uglavnom su to neke sitne stvari, što bih ja rekla. Ja uvek kao zaključak svake sezone kažem, nemojte da pokvarite sebi i sledeće godine letovanje ovako sitnim problemima. Bolje da ste razmišljali o kupanju, o šetnjama, o provodu, o muzici. Ano, pravo ste. Nego da ste se zamarali 10 dana, jedinih 10 dana u godini koje provedete na moru, ćete razmišljati o šerpama i o posuđu, o ostalom, tako da malo meni uvek žao kad dođu ljudi s takvim. Je, ali to je stvarno interesantno. Dođe i postavlja pitanje, žali se ili se žali lokalnom vodiču tamo, nema dovoljni broj šerpi, zašto mi su deo kupatilo ubuđavio se negde, terasa nije odvojena od komšijske terase, mislim, bije mi svetlo, ne diktuju dobro prozori, stari je nameštaj, mislim, malo došao si tu, mislim. Pa dobro, uglavnom su bile pritužbe tog tipa. Imali smo, nažalost, i neke ljude koji su zbog bolesti odustajali od putovanja, to može da se desi svakom i to i jeste problem. Znači, dešava se, ne znam, jedno dete recimo dobilo boginje, drugo se povredilo, neko imao intervenciju hirušku i tako dalje. Srećna okolnost je da postoji mogućnost da ne morate da odustanete od putovanja. Ja to uvek savjetujem ljudima, ako imate neko ko će umesto vas otputovati. To je najpovoljnija varijanta.
Jer kod svakog odustanka vi ste na gubitku. Agencija ipak mora da naplati, ne može da vam vrati sav novac, mora da vam da zadrži neke administrativne troškove. Oni mogu da budu i 30% od vrednosti aranžmana. Znači, idealno bi bilo ako već vidite da vam je dete dobilo boginja, pokušate da zamolite neke rođake, prijatelje, komšije da odu umesto vas u tom terminu, a da oni kasnije vama uplate, recimo za mesec dana kad detetu bude bolje. To je za mene prava stvar. Gentlemanski dogovor. Da, a nije lako ni vlasnicima turističkih agencija. Ljudi mora da kaparišu, mora da ostave neku paru, usput imaju strašne troškove. Ja sam dao primer, nažalost, moj prijatelj koji je vlasnik turističke agencije, grdne pare daje na peškiri. I kad se kradu najviše, nažalost, peškiri? U predsezoni, u jeftinim aranžmanima iz septembra i oktobra. I apsolutno se zna i prebrojava se i za sve one koji će septembra i oktobra, onako najjeftinije putovanje, aj molim vas da se suzdržimo od krađe peškira, sitnog kućnog inventara, nekih sitnica, sve se zna, sve je pod broj, da se ne brukamo i ne blamiramo. A nažalost, kako je bilo juna, meseca, bolje da ne pričamo o statistici, koja je poražavajuća za nas. Da, i onda se neki naši građani ljute što Grci neće našim agencijama neke bolje objekte da daju u zakup. I to je jedan od razloga što naši ljudi... No, zaista se krade. Kakav utisak mi ostavljamo tamo? Da. Jedan peškir onako kreće se u Grčkoj, 6 do 10 evra, to nije malo. Tako. Još ako ima vez sa hotelom emblemom, ili stog bile emblema, onda je čak i skuplji, do 10 evra kreće se taj peškir. Da. I nažalost u uglavnom ovim jeftinijim turama kada odlazi, aj kažemo, oni koji nisu u tom stanju, a najmanje problema je avgusta, meseca kad su najskuplji aranžmani. Eto. A bilo je i onih pa i nerealnih žalbi. Ja negde pročitah u novinama baš nedavno da se jedan turista naš žalio da mu ženu pohotno gledaju na plaži. Da. Pa eto, na primjer, ne znam kako tu može inspekcija da pomogne ili bilo ko od nadležnih. Ali inspekcija može da pomogne ako autobus krene odavde nespreman, tako je. Ako krene tehnički neispravan, ako klima uređaj ne radi, to je, boga mi, za osudu. Autobus u avgustu, julu, kad je letnja sezona, mora da bude besprekoran. Ako već piše klimatizovan autobus, to se mora ispoštuje. Tako. Bilo je pritužbi na našu adresu, na brojne turističke agencije, a brojne bilo je... Bilo je pritužbi na račun razmaka između sedišta. Tako je. Takođe, dešava se da u autobus uđe mnogo više putnika nego što bi bilo optimalno. Tako da, to su sve problemi. Zaista, vodiči i pratioci, nije bilo vodiča. Mi radimo kontrole na graničnim prelazima. To je još jedan vid kontrola koji mi radimo na svim graničnim prelazima. Znači, vrlo nam je važno da nemamo samo dovoljan broj vozača i vodiča na polasku, nego i na graničnim prelazima. Znači, to je granični prelaz prema Makedoniji i prema Bugarskoj. Tamo radimo kasno noću kontrole sa policijom, saobraćajnom i redovnom policijom i radimo proveru još jednom stanje u autobusima, ko je sve otputovao i tako dalje, sa kim putuju, ko su vodiči, ko su pratioci. To su isto ozbiljne kontrole. Sećam se jedan vrlo zanimljiv, dragice, pritužbe. Bio je autobus i sada naprasto primljen izvanredni broj putnika. Njih je više. Ljudi su, pretpostavljam, pristali da stoje, sede dole i onda se pobunio neki čovek. Druga je situacija, da se pokvari autobus, pa onda urgentno, naravno da ćemo da povezemo te putnike, da pripomognemo i ta solidarnost među turističkim agencijama postoje. Sada nije bilo ovome reči i čovjek se pobunio i žali se, kaže, jednostavno stoji mi, diše mi za vratom, ja sam platio kartu da udobno dođem, da se vratim, da mi niko ne stoji nad vratom, da mogu da se opustim. I on je rekao, pobunio se, o čemu se radi, šta je ovo? On kaže, što ti smeta, ili imaš svoje mesto, sedi, niko te ne dira. No, kaže, njegovo prisustvo stoji mi nad vratom, hoće da sedne dole. Kaže, šta, ne mogu se raspravljati s čovekom. Da, urušavamo i komoditet u vožnji, što na kraju jeste. I razmišljam, ne bi ni meni bilo svejedno da mi neko stoji nad vratom 4-5 sati. Da. Pa upravo je čovek. I više. I više, da. 10 sati možda. I stoji tu, da li sedi, da li stoji, da li se muva. Ma, ću da budem kao ovu, opušteno da se vozim. I kad se svede sve, opet je u većoj meri do nas samih. I ponašanje, i prosto taj osjećaj, sve se svodi na to kako se mi sami ponašamo. Imali smo ove godine jednu promenu, a to je stanje na granicama, odnosno pojavila se početkom turističke sezone informacija kako Grci pregledaju torbe, kako ne može da se unese hrana, kako se oduzima hrana koja se nosi.
pa smo imali nekoliko i slučaja, barem su tako svedočili neki turisti, kako im je oduzeta, na primjer, ne znam, smrznuta hrana, gotova hrana. Je li bilo takvih žalbi možda? Ne. Kasnije se više o tome nije govorilo, barem nije bilo pritužbi. U početku nas malo zaplaše. Baš u početku. U početku nas zaplaše, stave nam do znanja šta i kako, a posle nemaju vremena. Ja verujem da su Grci hteli malo da zaštite svoje ugostiteljstvo, svoje restorane, da imaju veći promet, jer poznati su naši turisti po domaćim specialitetima koje izvoze u Grčku. Tako da je to u stvari po meni bila ideja. Ja sam se sad setila jedne stvari, kažem, kako bi bilo lepo da radimo kompenzaciju sa tim turističkim silama na Balkanu. Da, recimo, ako je hiljade Bugara za vikend došlo u Niš, ajte da mi idemo malo na Crno more, a ne sad Grci, nijedan Grk ne dođe u Srbiju, a nas milion je bilo u Grčkoj. Yes. Šteta što malo ne napravimo tu razmenu neku. Pa da se revanširamo onima koji su ostavili ovde puno, puno evra su Bugari ostavili u Nišu i u ovoj južnoj i istočnoj Srbiji, pa i Rumuni. Počeo od nove godine pa na ovamo. Za novu godinu koliko ih je samo bilo. A mi smo sve te evre izneli u Grčku. Da, ima tu neke tradicije, ima neke tradicije, iskreno rečeno, ne znam u drugim delovima Srbije, ali činjenica je da Nišlije doživljavaju Egejsko more, Grčko kao svoje more. I to je neka tradicija i to je... Počelo je to krajem 60. i 70. godina i sada stvarno, pošteno rečeno, otići u Grčku na more, vi ste u pravu kada to kažete, stvarno bi trebalo malo kompenzovati ili otići u Grčku je kao da ideš kući. I ono, nekako se osjećaš, ne sad druga domovina, glupo je to reći, ali neko postoji ta tradicija, navika, ne znam kako to da objasnim. Da, ali ipak su nam, ja bar mislim, Crnogorci bliži, pa... Manji ljudi ipak ide u Crnu Goru, ne možemo da zanemarimo. Ali i put je takav da šta ovde iz Niša kreneš, zapališ joj sad kad se završi Grdelička klisura, čas posla si dobro. Ali da kažem, najbolji put do mora imamo do Bugarske, do Crnog mora. Izvanredan autoput kompletno do Burgasa i nadalje. Ja sam baš ove godine bila u Bugarske. I jeftinije mnogo. Da, i ne samo to, nego izvanredan autoput. Izvanredan. Nisam znao. Dobro jutro. Dobro jutro. Ćao, Žiko, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Pozdrav vama u studiju i pozdrav gošći. Zahvaljujem. Krenula sam nešto da radim, ali ste me toliko impresionirali sa ovim putovanjima da sam morala da se uključim i da kažem. Ja sam letovala ne postoji gde, ali Grčku doživljavam kao svoju najbolju destinaciju. Ljudi su toliko fini. Toliko su mi dragi. Ja letujem uglavnom u sezoni, avgusta, mesta krajni, jula početkom avgusta, tako i moja porodica, tako i od početka kad sam letovala. Ne bih se složila da su, ne znam, ovakve sobe ili onakve sobe. Grci nam pružaju onoliko koliko mi njima platimo. E sada, na nama je... Da li umemo da se ponašamo kako treba ili ne umemo? Nikada za ovolike moje godine, a letujem svake godine, nikada nikakvih problema nisam lično ja imala, niti moja deca, niti moja porodica, niti moji prijatelji. Bilo i kad sam radila Žiku u školi, kad sam sa decom putovala, znate, Eurotours je izvodio te ekskurzije, mi nikada nismo imali nikakvih problema. Znači, problem je u nama. Na početku destinacije, kad krenemo, treba da znamo neke stvari, da se ponašamo, kako bi moji Piroćanci rekli uljudno, kako dolikuje ljudima. Ako se mi bahato ponašamo, pa što bi nekom tamo ja narušavala? Da li bi vi dozvolili u vašem gde izdajete da vam neko narušava? A tačno je to da postoji, kao što reče gospođa, ili ne znam, Žiko, nisam odmah se uključila, i peškiri se uzimaju. Zašto? Čemu to? Pa brukamo i narod, i naciju, i brukamo sebe. Nikada ne znamo da li ćemo do godine opet tu da dođemo. Baš tako. Hvala vam puno na uključenju, otprilike da. Tradicija, osjećaj. Mi smo ovde pričali o žalbama turista, ne o našem mišljenju o Grčkoj. Ne, razume se, to je to. E sad, interesantno je ovo za Bugarsku, to zapažanje mi se onako i dopalo. Dopalo mi se zapažanje. Turističku patrolu, pa recimo da se krene odavde, pa odmorište u Plovdivu. Koliko Bugara ostavi para ovde, kod nas, a
jeste Bugarsko more, možda ta boja fali malo kod naših, što kaže, ima drugačiju boju, ima to, ali su stvarno Nesebar, Zlatni Pijasci, Sosopol, tu su cene pošteno, ako ne upola, onda za trećinu niže. Ja sam ove godine, ja rado idem u Bugarsku na more, vrlo rado, i ove godine sam bila i divno sam se provela i prijatno sam iznenađena koliko Bugarska ima novih objekata, velelepnih, ne samo velikih hotela, velikih lanaca svetskih hotela, nego i ovako apartmani, neki mini hosteli, smeštaji koji su dostupni svakome u smislu cene, ali izvanredni su to potpuno novi objekti, tipski urađeni, prilagođeni turistima. Znači, izvanredna ponuda u restoranima, pijace, kupovina. Dakle, ulaže se i tekako u turizam. Da, Evropska unija je tamo već prisutna 10 godina i oni su sigurno povukli izvanredno povoljne kredite, napravili nove objekte, nove puteve. Znači, mi nemamo iz Niša bolji autoput do mora nego do Crnog. Znači, do same obale morske imamo autoput. Još, ne treba nam prevodilac, još smo ono, bratko, bratko. I sašovski dijalekt. Pazi, mentalitet je manje više. A i kažu da je izuzetno povoljno. Zaista, izuzetno povoljno za hranu, pića. 8 leva je bio krevet, mislim. Ej, 8. Da, viđala na svakom koraku. 8 leva, to je 4 evra. 4 evra krevet. Da, tako za promenu nije loše otići. Pa da, kažem, to su destinacije koje smo mi malo zanemarili. Malo smo ih zanemarili, a zaista su nam oni najveći turistički devizni priliv u zadnjih 5, a možda i 10 godina su nam Bugari i Rumuni, pre svega Bugari. A pošto ja putujem svuda po Srbiji, viđam i mnogo, kažem, rumunskih državljana svakog dana. Tu pored Dunava, u svim mestima do Zaječara, mnogo Rumuna dolazi isto u taj turistički nekakav provod. Prosto na autoputu ili na ovim lokalnim putovima sve više viđam rumunskih tablica. Kao što sam ranije viđala stalno bugarske, sada je sve više rumunskih tablica. Eto. Da. Pa to govori... To su naši gosti. Da, to naši, su naši gosti. Govori o njihovom standardu, sve to. Da, ali oni dođu ipak kod nas. Mogu da, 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 lepo, lepo je. U Hrvatsku, u Sloveniju, oni su ipak došli u Srbiju i ostavili mnogo para. Ovaj. Jeste, Rumuni su narod koji strašno voli Srbiju. Ne znam da li smo im uzvratili na pravi način tu ljubav. Ja sam u Bukureštu čuo jednu izreku, kaže, Rumune jedino dve stvari nikad nisu izneverili, Dunav i Srbija. Eto. Eto je to. Da, verovatno to pamte, pa ih ima. Jesu, ja sam na Mišmilu, znaš koliko sam ih srela? Kaže, o da, ja svake godine dođem neki dan ranije, ostanem za Nišvil i ostanem još koji dan posle ja toga. Kažem, i kažem, bravo, nisam znala. Bugarski i rumunski turisti su podigli ovaj srpski turizam u ovom delu Srbije. Imaš još jedno uključenje, pa završavamo. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav vama i gospođi u studiju. Lepo je to i Grčka, i Bugarska, i Crna Gora. Malo ste zaboravili Ohridsko jezero. Pa ono beše hit. Beše hit dok Makedonci ne podigoše cene. E, kad su podigli cene, tog trenutka je bilo sve manje i manje. Pa, napravili su jedan autogol. Vrlo dobro znam. Ja sam bio na Ohridu i zaista je bilo sjajno. I ima šta i tekako da se vidi. I manastir i bogata ponuda, ali činjenica pre 10, 11 ili 12 godina biti u Ohridu i danas, to je nebo i zemlje, po pitanju para. Ne znam da li ste saglasni ili znate, ako već da Ohridsko jezero. Nisam toliko saglasna sa vašom izjavom. Zašto? Kako stoje stvari? Kažite nam kako je vaše iskustvo. Nisam vas čula, ja se izvinjam. Kako su vaše iskustva sa Ohridskog jezera, po pitanju cena? Sa Ohridom su super, da vam kažem, ja sam 17 godina letovala u Ohridu. Jeste da to nije bilo skoro, ali s obzirom da imam prijatelje dole, ja mislim da je to solidno. Da. Da je to solidno. I jezero je super i čisto i lepo. To da ne govorimo o jezeru. To je zaista jezero koje je prirodni biser, jedinstveno na 800 metara nadmorske visine, sa, ajde kažemo, autentičnim biserom, sa bogatim pokloničkim mogućnostima, nekoliko 365 manastira i stvarno biser, ali govorim, u jedno vreme su oborili cene, to je bio početak 2000-ih godina, znači bile zaista povoljno ići u Ohridu, e, onda se sve promenilo. Onda su podigli cene ugostitelji, smešta i tomu tako i ide. I to je to. To je to, kraj. Ono što sam ja još htjela da zapazim kao detalj je važno za mene,
da mnoge turističke grupe iz Poljske, iz Češke, Slovačke prave pauzu u ovoj našoj regiji. U odlasku u Grčku i u povratku iz Grčke naprave putovanje do Đavolje Varoši, do Gamzigrada, znači sa odmaranjem. Znači stignu u popodnevnim večernjim satima, ovde obiđu po nešto, imaju večeru, prespavaju, odmore se i sutradan nastave za Grčku, tako da to je isto solidan devizni prihod. Znate, kad bi svaka grupa tako svraćala u našu regiju ovde, mnogo bi nam značilo. Tako da treba razvijeti i taj kratki boravak u Srbiji. Mnogi od njih će doći kad budu videli sve ovo što mi imamo u smislu ponude, verovatno doći individualno sledeći put ili će se interesovati više za destinaciju. Da. Zanimljivo je, zaista. Evo, krenuli smo od Grčke preko Kruševa, odnosno Ohridskog jezera, Makedonije, čarobna, tu nema dileme. A naša Srbija je još čarobnija. Tako je. Velike mogućnosti. I ako već ne možemo u neku evropsku metropolu, imamo okruženje gde ne možda kažemo da nismo u mogućnosti da odemo i obiđemo nešto, makar Jasno. U zavičaju. Još jedno uključenje i to je to. Dobro jutro. Dobro jutro, zovite. Blago je i se ovde. Drago nam je. Pa evo, postavio bi pitanje vašoj gošći, a to je, u Nišu postoje mnogo turističkih organizacija. Stvarno. Koji bi mogli da se ujedine i da kupe jedan turistički autobus, koji bi jednog dana išli do Đavolje Varoši, drugog dana bi išli do Vlastine, trećeg dana bi išli. I to bi, taj autobus bi bio negde kod opštine, onda je, znači, tu stacioniran na onom parkiralištu. I turisti koji uglavnom prolaze tu da idu do Tvrđave i da se vrate nazad, oni bi na neki način i normalno treba jedan video BIM koji bi objašnjavao na neki način ili ukazivao na to da u Nišu postoji organizacija na kojom čelu je turistički autobus koji može po želji njihovi da ide tu gde oni hoće. Jer to bi ih zadržalo ne samo jedan dan više, nego više dana bi otići do Đavolje Varoši, otići do Kamenickog Visa, otići do Vlasinskog jezera i ovo. To bi njih malo koštalo, za njih malo para, za nas mnogo kad se tiče turističke atrakcije, i to bi na neki način privuklo ljude iz inostranstva koji bi došli. Jednim potezom bi obišli mnoge, mnoge delove, Štićevačku klisuru, slikovnu umetnost i to sve. Znači, postoje šanse da oni, a oni iskreno rečeno ne zgrću malo pare kad se tiče tih letnjih turističkih sezona, i ako sve daju na tome, onda bit će još više para. Hvala vam puno, gospodine Blagoviću, na predlogu. Pa tako nešto, otprilike je i bila ideja, taj turistički autobus, međutim, nije se desilo. Nadamo se da će grad nešto preduzeti po tom pitanju. Samo sam razmišljao, Mihajlo, razumno predlog da se udruže agencije. Ma gde ćemo se udružiti oko toga? Teško da se složimo. Znači, lako ćemo da damo, ali posle ovog eksploatacije to bi bio džungus. Imamo dva ortaka, pa dva ortaka, kad tad se razortače. Ja imam bolju ideju. Naše agencije mogu odavde čarter letove za svaku destinaciju da naprave. Eto, to je još bolja ideja. Odavde za Egipat, odavde u Tursku, odavde u Španiju. Da, imamo aerodrom, imamo uslove. Eto, samo potrebna ideja i malo, jel te, interesovanja. Dragice, hvala vam puno što ste bili tu. Još jednom, nemojte da oko sitnica se zamarate, nemojte da vam to kvari letovanje, da li je soba ovakva ili onakva, ili je nameštaj ovakav ili onakav. Uživajte ti 10 dana na moru i Kamenički Vis, crvena lampica se upalila za nadležne. Hvala vam puno još jednom. Hvala vam. Automoto Save Srbije, kakve stanje na putevima ovoga jutra?